Goca, odnosno Gordana. Da. A Goca? Goca. Prvuljica nama, Fire Kitchen. Pokazat ćemo kasnije Instagram profil. I danas nam, Goco, šta praviš? Pa danas ćemo da pravimo jednu kokos torticu. Kokos? Da. To je za ljubitelje kokosa, baš onako pravi jedan lagan kolačić. Nema pečenja, kora, znači samo... Ne peku se, ništa? Ne, ne. A fil? Kuva? Malo mora da se kuva, ali dobro, nije tako opasno. To se brzo skuva, mogu znaka. Goca uvek ima neki šiz, miz, friz. Dobro, ja to tako. Ako, ako. Zanimljivo je tako, da. Interesantno. Ne smatite mi koliko imaš godina? Da, da. Da, da, koliko? Pa 44 u decembru. Eto vidiš, a tamo je čerka, neće da se slika, doduži ima 19 godina. Koliko imaju ostali? 22 i 17 i po. I haj. I haj. A živo tek pred tobom. Pa kako ne, kako ne, tek sam počela. To. Htjela sam da vas pitam, da li volite kokos i kolače od kokosa? Volite? Dobro. Ona je krivac za ovaj kolač, ona najviše voli kokos. Čerka? Da. A neće da se slika ovdje sa nama? Neće, pa neće. Neće, to su te godine. To su te godine, da. Neobuzdane. Neobuzdane, to. Pričat ćeš mi kada mi bude potrebno, kad dođem u... Kad dođe period. Da. Dobro. Pričat ću. Kolač od kokosa, nema pečenja, kreći. Može. Evo, ako treba će vam 300 grama mlevenog keksa, 200 grama izrendane čokolade i oko 1 decilitar mlijeka, to će nam trebati za koru. Dobro. Znači, u kek ćemo da ubacimo čokoladu. E sad, da li će trebati malo više od deci mlijeka, to zavisi od suvoće keksa. Pa će po potrebi da se dodaje, mislim, vidjet ćete kad budete pravili. Nešto mi se ovdje dopada. Šta? Uglavnom, svi prave koru od običnog ovog mlevenog keksa. Onda, neko doda unutra kakao prah, da bi bila čokoladna, ali još nisam vidjela kombinaciju rendane čokolade. Pa ona se stigne dobro u frižideru. Super fora. I onda nema potrebe za margarinom, znači nema jaja, nema margarina, ali dobro što ostaje tako mladići čokolade. Kako skroz, ne, da. Kako ne. Sjajno. Samo ponovi koliko si stavila čega. 300 grama mlevenog keksa, 200 grama rendane čokolade i oko 1 decilitar mlijeka. I decilitar mlijeka, otprilike, ali vidjet ćete otprilike, sami. Otprilike, ali da. Vidite, ako se već, znači keks već kreće da se formira, znači da ne mora više. Ma da, mislim da će tebi tu trebati još. Pa malo još, da, morat ću da dodam. Evo ga. Otprilike tako nekako. Otprilike, da. Dok ti to mučkaš, ja ću da pokažem tvoj Instagram profil. Fire Kitchen, dakle naša vatrena Goca u vatrenoj kuhinji. Možete da ukucate samo vatrena i odmah će vam izaći vatrena.kuhinja. Donja crtica Fire, donja crtica Kitchen. Ne morate ovo što zapamtiti sve jer će vam izaći što god do toga svega da ukucate. Da li vatrena, da li Fire. Ja, ovo ti nešto jako lepo. I još imam sa tikvicama. Perolat. Od tikvica? Da, slani, da. I da si sa spoljne strane stavila tikvice, su ti one kuvane ili ne? Ne. Samo sam poređala na papir za pečenje, da bude malo dekorativno. Odlično, sviđa mi se. I onda kora od rendanih tikvica i tako. Heljdo pita sa tikvicama i paradajzom. Da, to. E, ovaj kolač sada pravimo. E, taj, da. Neodoljive kokos kocke, bez pečenja. Šta je ovo lepo. Uf, voda mi je da izgleda sam gladna. Verovatno. Kao neke male piroškice u stvari. To su u stvari, da, neki kao uštipci piroške, kako ko zove, da. Uštipci, jao, lepo. I ovaj burek. E, to je burek, da. Tradicionalan recept na moderan način. Jeste, testo je sa mlijekom, nije standardan, ono, brašno, voda, sol. A jel? Nego je mlijeko, da, pa je malo drugačije, ali je tradicija ono. I još mnogo. Da. Recepata ćete daći, sad to slobodno ukucajte Fire Kitchen na Instagram profilu i... Zapratite, naravno. Zapratite, pa ja me spraćate, ne mogu da imaju recepte, kako će? Ne mogu svaki dan, svaki put da te traži iznova, iznova. E, taman si to lepo utopkala. Eto, tako izgleda ta kora. Dobro, da. Malo poravnate, možete i čašom da poravnate ako vam ne ide ovom kašikom. Kako ko hoće. Kako ko želi. E, ja ću sad da pojačam ovo, može? Može, može, da, da. E, kora. Kora je gotova, da. I već je dosta istignuta. E, sad ovako za fil će nam trebati, znači, pola litra mlijeka. Pola litra mlijeka, evo ga. Jeste, 100 grama šećera, 100 grama griza i 200 grama kokosa. 100 grama griza? Da. On će da stegne u stvari sve, jel? Jeste, šećer ćemo odmah da ubacimo. Dobro. Da još malo provri, pa ćemo ukuvati griz. Znači, pola litra si stavila? Da. Dobro. A ne moraš da odvajaš nikakav... Dobro, okej, nije puding. Ne, ne. Kad ubacimo kokos, to se odmah stigne. I brzo, brzo, znači, unutra, da se razvuče što pre. A, da se gladi na tome. Da, da, da. I to je to? To je to. Gotovo? Gotovo. A čokolada neka preko? Glazura, pa kao. Bez čokolade ništa. Ne može ništa. Ne, ne. E, ovo ti je gotovo. Evo, sad ćemo dobro. Koliko si rekla griza? 100 grama griza. 100 grama griza. Još što ja volim griz da jedem.
miris griza i sve tako mlečno, da bebe mi počeće. Lepo je, da, podsjeća na bebe, jeste. Jeste. Najlepši miris. Znaš, moja pokojna baka, ona je obožavala dok su od mog brata klinci bili mali, kako ostane njima griza ili ne ostane, nego se tek napravi, ona dođe s ovako usput, samo mazno odnese jedan da ide sa strane. Oj, Bože, bila koliko slatka. E, dobro. To je to. To je to, da. Gasim šporet? Može, može. Znači, malo izmaknete sa rijerne, još malo promješate i znači odmah kokos unutra. Koliko? 200 grama. Ima ga baš, vidim. Ima, da. Pa to je tako zvedo kokosovo brašno zovu, ali stvari kokos taj mrvljeni. Da, mrvljeni. Da ne štedimo. I to je fil. To je fil, da. Da se lijepo sve promješa, sjedini i znači preko kore od keksa. Da ti kažeš, ovo je toliko jednostavan kolač. Jednostavan je, jako i brz je, iz ovako za letnjoj vrijeme je baš super. Baš, baš, svaka čast, obožavam ovakve recepte. Ali svi govori stalno u posljednje vrijeme, letnji recepti, letnji, ode leto, zbogom. Ode leto, da, ali ajde da se držimo tih brzih recepata. To. Praktičnih. Ma, sjajno. Tako. Hi, ovo ti je odlična osnova i za kokos kuglice. Pa jeste, možete da pravite kuglice, ubacite po malo badema, malo lešnika, po želji, eto. Ne mora uvijek da bude tačno ono mlijeko kondenzovano ili mlijeko u prahu. Upravo. U stvari, baš dobro, sad si mi odličnu ideju dala za kokos kuglice. Znači, malo samo brže radite, jer se ova smesa brzo steže. Steže, znači, tu nema čekanja. Nema ništa da čekate. Čim sve bude, javite, odmah se lijepo formira. Sjajno. Ha, eto, ispade kone i sirovi kolač, u stvari 10 puta brže i sve, fantastično. Pa, kad nemate puno vremena, da budete u kuhinji, a hoćete nešto slatko, a da bude brzinski. I miriše divno sve vremena. Miriše lijepo, da. Lijepa je ta kora sa keksom i čokoladom, da, posebno aromu baš. Da. Ti si skroz fire u svakom pogledu. Da ti donosim čokoladu? Može. Koliko si otopila čokolade? E, tu smo otopili 200 grama čokolade sa 6 kašika ulja. Sa 6 kašika ulja. Da. Tada ne bi bilo onako da se ne lomi kada se ohladi. Zato si stavila ulje. Jest, jest. Moramo samo da je promješamo. Samo ti mešaj. Je li bitno crna ili može i mlečna? Pa ja obično koristim ove kakao table sa manjim postotkom. Znači, čokolade više kakao da bude nego... Dobro. I eto, ko voli slađe, recimo tih 100 grama šećera mu je sigurno malo za kolač. Aha, misliš da doda više u mlijeko? Da doda više u mlijeko, da. Meni je dovoljno, iskreno, ja ne volim kad je preslatko. Pa i meni je dovoljno, i keks je sladak, pa tu ima i čokolade još dovoljno, pa trebalo bi da sve bude dosta. Tako je. Ima neko baš jako, voli slatko malo više, pa može da doda po želji. Ma da ja inače iz svih recepata, ovo je valjda jedin iz kojeg neću, ja prepolovim količinu. Može i čokolada. Malo sad samo u frižider da se čokolada stegne i to je to. Mi to je to, to stvari treba pola sata i možda jedeš. Pa gotovo, da. Ne možda čekaš na celu noć da hlađenje? Nema preko noći hlađenja i ostalo. O, mi kaži. Nema pipanja kolača dok se ne stegne. Znači, brzo se pravi, brzo se hladi i najbrže jede. Pa, od prilike, da. To je sigurno. Da. Bravo, goco. Ćemo da ga stavimo u frižider. A, ovdje se već istekla, čekaj, ja ajde ti. Ali ti ga stavi na 100. Neću ja. Evo. Onda. Bandaradam. Evo ga. Stomačiću, stomačiću, znaš kako došao moj sin jedan dan i rekao, evo ručka, kažem, gdje je ručak? Tu je ručak. Dobro. E, tako ćemo i mi sada. Njima je lako. Ko će? Svi bi. Svi bi parče kolača, pa ti stavi onda svakome pomalo. Ja ću kašičica, a ti nož i seci, može? Ajde, može. Biljuškice. Dođi ti, Lutko, u sredini nisi nam bila. Ajde, ajde. Izvolim, može? Kako zoveš? Jelena. Jelena, može. Jelena, probaj, baš me zanima. Šta ćeš da nam kažeš, kakav je kolač? Evo, ja ću poslužiti ovdje. Možda prođe. Može jedan tu, jedan gore. Evo, ko će ovdje? Hvala. I da mi date i vi svoj komentar. Ja znam da će mi se dopasti, ja volim kokos jako. Ovo je super.
A vi kako se lako pravi? Pa da, ajte. Ja ću odmah. Jel hoćeš? Ne vidim ovdje. Lutko, kakav je tebi? Samo mahni glavom. Jel dobar? To. O, vi ste se snašli. Ja ne volim kokos. Aha. Ovo je fenomenalno. E, to je dobro. I brzo, i lijepo, ukusno. Za moju unučad. Za najave, gotovo za 10 minuta. Bravo. Odlično. Pa kada kaže neko ko ne voli, koliko ste onda baš... Onda je super, da. Pa dok stavite kafu, malo dok popričate, gotovo. Gotovo. Evo ga i količe s kafu. Još jednom na Instagram profilu Fire Kitchen, odnosno Vatrana Fire Kitchen. Tako je. Kitchen. Goca. Pa baš super.